Poštovani gledalci, dobro večer, vi pratite informativni program Humane TV Plus Lapovo. Moje ime je Dejan Ivanović, a evo šta smo vam pripremili za današnji dan. Početak 2019. godine doneo nam je tešku priču o maloj Anji Stojmenović iz Žbevca kod Bujanovca, koja se u oronuloj kući u kojoj duvalo sa svih strana borila sa opakom bolešću, leukemijom. Priča o devojčici heroini inspirisala je mnoge naše donatore da se uključe u veliku akciju pomoći, pa nam je kraj godine doneo još jednu predivnu priču sa srećnim završetkom. Mi smo porodica Stojmenović, ovo je naša nova kuća. Ovo je naš frižider. Ovo je naš električan sport. Ovo je naše prelatko kupatilo gde se mi kupamo. Ovo je naš pas. On voli da se igra. Ovo je ovčarski pas, Polinka. Voli da se igra. Zove se Lisa. Biba. Ima dva imena, Lisa i Biba. Njima smo pomogli dogradnjom i adaptacijom postojećeg objekta. Izgradili smo im kupatilo, uveli vodu, dozidali jednu sobu i zamenili kompletan krov. Anja je izašla kao pobednik u najvećoj životnoj borbi i sada konačno može da nastavi sa svojim detinjstvom u potpuno sređenom domu. Postoje tragedije koje ne mogu da se prebole. Neke greške ne mogu da se isprave. Svi građani Republike Srbije
imaju priliku da predaju nelegalno oružje i eksplozivne naprave u svim policijskim stanicama širom zemlje. Predaj oružje, bez ikakvih pitanja o poreklu i straha od krivične odgovornosti i posledica. Akcija traje do 8. juna. U Srbiji je tokom protekla 24 sata registrovano 224 slučaja zaraze koronavirusom. Od testiranih 4117 uzoraka, dve preminule osobe. Na bolničkom lečenju su 89 osoba, od kojih je 10 na respiratorima. Objavljeno je na sajtu COVID-19.rs. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1848. godine u Sremskim Karlovcima počelo je zasedanje Majske skupštine, na koji su delegati 175 crkvenih opština iz Vojvodine i Srbije izabrali Josifa Rajačića za patrijarha. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 2018. godine u Banja Luci je održan 4. Banjalučki polumaraton. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1965. godine rođen je Predrag Spasić, poznati fudbaler. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1961. godine umro je Gary Cooper, američki filmski glumac. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić na konferenciji za novinare nakon sastanka sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog Beograd i Prištine Miroslavom Lajčakom. Dame i gospodo novinari, najpre o jednoj drugoj temi, a zatim o poseti gospodina Lajčaka i razgovorima koje smo danas imali. Do 9 sati jutros, u skladu sa odlukama koje smo donosili prethodnih dana zbog užasne tragedije koja nam se dogodila kako u Beogradu, tako i u Mladenovcu i Smederevu, uspeli smo da u akciji prikupljanja i nelegalnog i legalnog naoružanja do sada prikupimo 9401 komad naoružanja, 460.537 različitih metaka različitog kalibra, municije različite, 884 minsko eksplozivna sredstva, od toga 711 bombi i zolje. Zolje su ručni raketni bacači za jednokratnu upotrebu. Interesantno je da je ovo mnogo više nego što smo u prethodne četiri legalizacije prikupili ukupno, tada je 2015. 2138, 2016. 926, 2017. 661 i 2020. 146 komada oružja. Mi verujemo da će ovo biti do sada najuspešnija i najbolja akcija, ona će biti dugoročna, na njoj nećemo stati. Ja molim, najpre se zahvaljujem na poverenju građanima Srbije i mi smo imali čak incidente i prilikom predaje oružja, koliko je oružje opasna stvar. Dakle, ne zato što je neko namerno želeo da napravi, već zbog toga što nekome ostane metak u cevi, bez ikakvih posledica, naravno. Dakle, i zato je važno, kada vidite 10.000 cevi predatih, onda je to ogroman korak napred ka bezbednijem okruženju za našu decu, za sve naše ljude u krajnjoj liniji.
I kada obično ljudi kažu pa ne ispaljuje pištolj metak već čovek i glava nečija, tačno je, ali ako nečija glava nema taj pištolj, onda makoliko zlo bilo u toj glavi, ne može mnogo da naškodi drugima. U svakom slučaju, ponosan sam na ovo što smo uspeli kao građani Srbije svi zajedno da učinimo u prethodnim danima. Molim građane da nastave sa ovom akcijom. Kao što smo rekli, nikakve posledice niko neće trpeti zbog predaje nelegalnog naoružanja, zbog bilo čega drugog, a onda ćemo ići u skladu sa merama koje smo doneli i dalje u ovu akciju. Mi ćemo vam to, postoje tu pravila, nešto mora da ide u kratkom vremenskom roku za tehničko-remontni zavod Kragujevac, pre svega kada je reč o minsko-eksplozivnim sredstvima, da neko ne bi bio ugrožen, a sve ovo drugo pokazat ćemo građanima Srbije da možete da vidite šta je to što smo na veoma konkretan način uspeli da uradimo. Juče je predsednica vlade imala sastanak sa predstavnikom Saveta roditelja iz osnovne škole Vladislav Ribnikar i svih njihovih 7 zahteva, dakle, ili ispunjavamo, ili realizacija počinje, dakle, ili u potpunosti smo spremni da ispunimo, smatramo da su ne samo razumni i racionalni, već u ovakvim teškim trenucima bilo neophodno da se upravo sve stvari i razjasni i da se vidi kako u budući možemo da pomažemo našoj deci. Mi ćemo angažovati svetske stručnjake, razgovarali smo sa ljudima iz Norveške ambasade, da razgovaramo sa, pošto su oni imali iskustva, ako se ne varam, 2011. sa Breivikom, kako i na koji način, posle toga što je bila tragedija sa 77 ubijenih. UNICEF ima najveće i najbolje stručnjake i da li ćemo deo toga moći da finansira Evropska unija ili ćemo mi sami da finansiramo naredne 3 godine, ali ćemo dovoditi najbolje stručnjake i iz Los Angelesa, jer su oni imali više tih masovnih pucnjava, i iz Norveške i iz drugih delova sveta, da zajedno sa našim stručnjacima i ekspertima rade na podršci, pomoći i deci, i roditeljima, mnogima koji će da imaju te posttraumatske sindrome, dakle i da izađemo iz ovog velikog, iz ove velike muke koja nas je zadesila takođe. Razgovaramo sa tim stručnjacima, ali pre svega moramo razgovaramo sa roditeljima i sa decom, da vidimo kako i na koji način i tu učionicu i da to uredimo, da to bude na poseban način i spomen soba, da se deca manje nelagodno osjećaju i za to će stručni ljudi da rade svoj posao. U skladu sa tim, mi smo slušajući stručnjaki, jer niti sam ja stručan, niti je bilo ko od vas ovde prisutnih stručan za to. Angažovali smo, dogovorili i već juče uplatili novac za dodatne troškove Institutu za mentalno zdravlje u Beogradu i očekujemo 56 plus 100, to je 156 psihologa, eksperata i moram da se zahvalim psiholozima. Njih 250 se odazvalo i žele da pomognu i deci i roditeljima, svima koji se danas osjećaju i koji jesu suštinski ugroženi, dakle, i verujem da ćemo imati mogućnosti da svih 250 angažujemo i to nije angažman, što je veoma važno da vam kažem, od mesec, dva, tri ili šest, to je angažman koji planiramo za narednih 10 i 20 godina. Tako da to su naravno za nas ne beznačajno ulaganje u smislu novca, ali svakako nevelika u smislu koristi i dobiti koju očekujemo iz ovog mentalnog zdravlja naše dece ili, da ne upotrebim neki pogrešan izraz, zbog budućnosti i naše dece, ali i veće sigurnosti njihovih roditelja. Posebno sam kao predsednik Republike zadovoljan onim što smo uspeli da postignemo slanjem policajaca u škole. Mi smo obavili ankete, dakle, naši nadležni državni organi obavili su ankete i sa roditeljima i sa đacima, radit će narednih dana i sa nastavnicima, dakle, svi su veoma zadovoljni, gotovo plebiscitarna podrška
Svi se osjećaju neuporedivo sigurnije kada su policajci u školama i verujem da je to bio dobar put. Mi sad moramo da požurimo, mi ćemo na leto da dobijemo čitavu generaciju novih policajaca, svi da se zaposle odmah. Imamo u narednih godinu dana 1300 policajaca koji idu u penziju, mi 2500 policajaca, dakle novih, moramo da zaposlimo da bismo mogli jedan značajan deo ljudi u uniformi, policajaca u uniformi, da držimo po našim školama kako bi se svi osjećali sigurnije, ali ne samo sigurnije, da se nešto slično ne bi ponovilo, jer ovako nešto pitanje je da li bismo i sa tim mogli u potpunosti da sprečimo, svakako da bi bilo u bici mnogo teže, ali sprečit ćemo 80% vršnjačkog nasilja. Sprečit ćemo svako nasilje nad nas, svako. 95% potencijalnog nasilja nad nastavnim osobljem. Svi će se osjećati mnogo, mnogo sigurnije, a i eventualno kada se dogodi neki incident, bit će mnogo lakše kažnjiv nego što je bio do sada. Tako da, siguran sam da i roditelji i deca će se osjećati mnogo sigurnije, da će moći da se posvete svojim obavezama, radu sa decom, učenju za školu i pripremi za buduće zanimanja, tako da su to za nas veoma važne stvari. Jutros je predsednik parlamenta Orlić imao sastanak sa šefovima poslaničkih grupa, bez problema rekao da ćemo imati i sednice i radna tela da se formiraju i hoćete rasprave o smenama ministara, može što god hoćete. Samo nisam siguran da su svi spremni za kolektivnu ostavku vlade, ali im baš ne odgovara termin za izbore. Dakle, ali to je za neku drugu priču i za neko drugo mesto. Danas sam primio, razgovarao sam sa Miroslavom Lajčakom. Veoma sam zabrinut zbog situacije na Kosovu i Metohiji, posebno zbog situacije na severu Kosova i Metohije. I pokušat ću da budem veoma kratak. Rekao sam to i posredniku koji dolazi iz Evropske unije, dakle da ta moja zabrinutost proističe iz strastvene potrebe Aljbina Kurtija da izaziva incidente, da provocira sukobe, i da je neverovatna strast sa kojom želi da izbije nekakav rat, nekakav sukob u kojem bi on bio veliki albanski heroj. I da je ovo poslednje što je radio sa eksproprijacijom, koja je suprotna čak i njihovim propisima, da sve to što rade, da je to toliko loše da jednostavno nemam reči. Da sam zabrinut za to što misle da nasilno preuzimaju određene prostorije, a da sam naročito zabrinut zbog toga što se u Kvinti prave nevešti i naivni, jer ponekad im je i 3% izašlih na izbore dovoljno za legitimne izbore, a nekad im ni 50% nije ni blizu legitimiteta kakav traže, toliko o principima. Poslednja stvar koju sam pripremio za vas danas jeste situacija u Savetu Evrope pred veliki samit u Reykjaviku, koji se održava jednom u nekoliko godina, dakle, gde bi trebalo šefovi država zemalja, članica Saveta Evrope da prisustvuju. Vi znate da smo mi podneli amandman u kojem smo tražili da između dve zapete piše, između dve zapete ili neko bi rekli zareza, piše kada se govori o teritorijalnom integritetu Ukrajine, Moldavije i Gruzije, mi smo tražili, kao i svih drugih članica Saveta Evrope, da im olakšamo, da čak i ne pominjamo Republiku Srbiju direktno. Dakle, samo smo to dodali, što je, složit ćete se, toliko principijalno i toliko malo. Ništa više od toga nismo tražili. Nešto što bi trebalo da pripada svima. Nešto što bi bilo logično i normalno, ako se već toliko zalažete za teritorijalni integritet. Kao princip. A onda smo shvatili u stvari posebno na insistiranje Savezne Republike Nemačke u prethodnih 48 sati, da u stvari teritorijalni integritet postoji za one zemlje čiji teritorijalni integritet priznaju oni, a ne Ujedinjene nacije.
Tako da njihova želja će da bude da se štiti teritorijalni integritet tamo gde njima odgovara, a tamo gde njima ne odgovara, tim gore po teritorijalni integritet te zemlje. Kad su Ujedinjene nacije u skladu sa, kad su odluke Ujedinjenih nacija i povelje Ujedinjenih nacija u skladu sa njihovim željama, onda je to u redu. Ako Ujedinjene nacije propisuju nešto drugačije, a to nije u skladu sa njihovim željama, tim gore po povelju i rezoluciji Ujedinjenih nacija. Te u skladu sa tim, da vas ne bih zadržavao i zamarao onim što već, naravno, svi znate, o njihovoj velikoj principijelnosti i poštovanju međunarodno javnopravnih normi, doneo sam odluku, pošto mi da budemo sami i da budemo izloženi sveopštoj hajci iz Evrope, nije mnogo pametno, ali posle ovakve odluke u kojoj nam jasno stavljaju do znanja da su spremni da gaze integritet Srbije i povelju Ujedinjenih nacija, doneo sam odluku i u skladu sa dogovorom koji smo napravili sa Anom Brnabić i ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem, da Republika Srbija bude predstavljena na najnižem nivou, dakle ja neću ići u Reykjavik i Republika Srbija neće glasati za njihovu deklaraciju, već ćemo biti uzdržani. Mi time ne možemo da sprečimo njeno usvajanje, ali će morati da kažu da nije bila doneta jednoglasno, a ja sam spreman da trpim sve njihove uvrede zbog toga što sam, eto, držao se povelje Ujedinjenih nacija, držao se principa koji su, da ne kažu jednog dana da to ima veze sa Rusijom ili sa ne znam kim, ima veze sa Srbijom. Ima veze sa Srbijom, ima veze sa Ujedinjenim nacijama, poveljom Ujedinjenih nacija i principima. Tako da, mi smo spremni da podržimo teritorijalni integritet i Ukrajine, i Moldavije, i Gruzije, samo nismo spremni da se odreknemo tako lako i tako jednostavno teritorijalnog integriteta Srbije, kao što bi neki drugi u naše ime želeli, kako tako žarko i sladostrasno čeznu da i mi uradimo to isto sa integritetom naše zemlje. Izvolite, ako imate neko pitanje, izvinite što sam vas uvijek. Izvolite. Agencija Tanjug, Marija, izvoli. Predsjedniče, u hrvatskim medijima je nastavljena kampanja protiv vas. Šta mislite? U kojim medijima? U hrvatskim medijima, tako je. Nastavljena je kampanja, dakle, protiv vas svakodnevno. Šta mislite da je razlog tome? A drugo pitanje se tiče vašeg mitinga 26. maja. Nazivaju ga kontra mitingom, iako tog dana nema ni jedan drugi miting zakazan. Dakle, da li vam smeta to? Hvala vam. Dakle, što se prvog vašeg pitanja tiče, iznenađen sam svojom velikom popularnošću u Zagrebu i Hrvatskoj, očigledno da valjda najviše klikova imaju kada po ceo dan mene drže kao prvu vest. Čestitam im na tome, neka nastave. Obično im oni photoshopovi, znate, ljudima služe da nekog ulepšaju, a njima služe da mene naprave da budem, i onako nisam lep, a njima služi to posebno da me naprave da budem još mnogo grđi nego što jesam. Ovo je metaforično rečeno, jer svi tekstovi su im besmisleni, kaže, nismo mi ljubomorni na vas, u Hrvatskoj se živi bolje. Živi se bolje, naravno. Ne zaboravljam ja da je razlika u platama bila naša 329, a vaša 865 evra. Danas se ta razlika smanjila ne samo proporcionalno i u relativnim, ta razlika je danas značajno manja čak i u apsolutnim brojevima. I to je ono vreme za koje smo uspeli da iskoristimo poslednjih 10 godina da vam se približimo. Vi ste, mogao bih decenijama i vekovima da objašnjavam zašto bili ispred Srbije, neki bi, vi biste rekli, vodili mudriju politiku, neki drugi ljudi bi rekli nešto drugačiju. Kako god okrenete, nije sporno, valjda da je u Hrvatskoj više nivo životnog standarda bio uvek, samo se ta razlika smanjuje. Na to sam samo ponosan, izvinjavam se što sam vam odgovorio. Vi samo nastavite, pošto ja mislim da ljudi u Srbiji odlično razumeju kada to vide, čemu potreba za tim i dobro cene i odlično procenjuju ko onda radi u interesu, a ko protiv interesa naše zemlje. Što se vašeg drugog pitanja tiče,
Ja sam se tih praznih priča naslušao i 2019. i svaki put je isto. Valjda neko misli da ima pravo da radi šta hoće, a neko drugi nema pravo ni jedan običan skup da napravi. Taj skup je organizovan uoči važnih političkih odluka, gde mislim da narodu i građanima Srbije saopštimo važne stvari, zaista važne stvari, koje se ne tiču mržnje prema bilo kome. Mi nikome nećemo da psujemo majku na tom mitingu, nikome nećemo glavu da izokrećemo, nikome nećemo da zloupotrebljavamo ničiju tragediju, ničiju. Sačekali smo da prođe dovoljno vremena, mi ne organizujemo spontano skupove da bismo se igrali ljudskim emocijama. Mi pozivamo ljude da ljudima kažemo šta je plan za budućnost. I to je skup ujediniteljski u kojem ćete videti kako ćemo da govorimo i na koji način se obraćamo celoj Srbiji, a ne skupovi podela kao što ih prave svakog dana, pa makoliko njihov deo bio mali i makoliko drugi deo bio veliki. Mi nismo zakazivali skupove ni za 12., ni za 14., ni za bilo koji datum kad su oni pominjali u javnosti da bi neki skup hteli da zakažu, bilo kada i bilo gde, već mnogo, mnogo unapred, kada nema ni jednog drugog skupa zakazanog, tako da naravno reč nije ni o kakvom kontramitingu, već o običnom mitingu, običnom skupu. Jedan jedini dan, jedno jedino veče, nećemo da maltretiramo ljude, pretpostavljam da će biti gužva, ali to je sve, nećemo da zaustavljamo saobraćaj nigde, ni na sat, ni na dva, ni na pet, ni na deset. Nikoga nećemo da maltretiramo, ljudi imaju pravo da žive normalno. Ja mislim da će i to da pokaže razliku. Za nas je strašno važno da politika bude nešto što privlači ljude, a ne nešto čega se ljudi plaše. Da to bude mesto na kojem ćete da izričete pozitivne stvari, šta je to što možete da uradite za svoje građane i za svoj narod. A ja sam vam i danas i posle ove velike tragedije, kada bi se mnogi sakrivali u mišju rupu, mi smo donosili odluke. Donosili velike, teške i važne odluke. A neki drugi su donosili odluku kako i na koji način kome da otkinu glavu. Vučić odlazi kao glavni zahtev kojim su zaključili svoj skup prethodni i tako dalje. Nemam ništa protiv toga, ali mi se čini da kod ozbiljnih i odgovornih ljudi i to pravi i ozbiljnu razliku i u odgovornosti i u pristupu i u pogledu na budućnost. Izvolite. Izvolite. Željko, Nova. Željko Veljković, Nova S. Dobar dan, predsjedniče. Kažete da ćete 26. dovesti ljude u Beograd da biste im nešto rekli. To znači da mislite da nemate priliku da to uradite kroz medije, da nisu mogli da vas čuju, da je zaista taj skup potreban da oni dođu. A govorite o ovim opozicionim, govorite da se sastaju da se dogovore kome da otkinu glavu. Zaista zamišljate da je Milovan Brkić ono što opozicija radi i da neko zaista sedi i razmišlja kako da se nekome otkine glava? Dakle, kako zapravo zamišljate ulogu opozicije u ovom društvu? Šta su oni? Jesu li teroristi? Jesu li deo institucija? Kakva je uloga opozicije? I poslednje pitanje, premijerka je rekla da nije htela da ide do ribnikara da ne bi politizovala skup, šta je bio vaš razlog, pošto od tada... Nisam razumeo. Premijerka? Premijerka je rekla da do škole ribnikar nije otišla da ne bi politizovala odavanje počasti, šta je bio vaš razlog? Nisam razumeo, izvinite, ponovite mi pitanje. Može samo da ustaneš i glasnije malo, molim te, jako se loše. Ne znam što vam je smešno, nisam vas razumeo posle. U redu, vrlo često se ne razumemo. Dakle, vrlo često je pleonazam, ali to se uči u školi, ali nema veze s tim. Recite mi. Hvala vam za lekciju, hvala, hvala. Svaki put, dobrodošli ste. Hvala. Dakle, zašto niste otišli do škole Vladislav Ribnikar, zapalite sveću? To je bilo pitanje. A da zapalim sveću? Što se tiče vašeg poslednjeg pitanja, išao sam u crkvu da zapalim sveću i nisam vodio kamere, nisam smatrao da je potrebno u crkvi. Čini mi se da je mesto gde se pale sveće i na svakom drugom sam mogao da odem, ali nisam smatrao da je potrebno da od toga pravim predstavu i da kačem na Instagram. 4 dana nisam ništa kačio ili 5 dana nisam ništa kačio ni na Instagram, ni na društvene mreže, na bilo što drugo, osim što sam morao da reagujem konkretnim merama. Svakome sam
uputio saučešće i izašao sa izjavom saučešće istog sekunda. Nisam razumeo suštinu pitanja i smisao pitanja. Valjda moramo svaki put da postupimo onako kako vama padne na pamet. Ali, i mislim da sam bar 10 puta izjavio saučešće svakome, da ste valjda hteli da kažete da mi nije žao dece ili ne znam šta, šta je bio smisao pitanja. Jednako glupo kao i pitanje zašto počinje dan žalosti od petka, ne od četvrtka, pa je to valjda zbog utakmice. Nikada nisam razumeo šta je smisao nečega gde ne vidim ništa iza toga smisleno i pametno. Što se tiče uloge opozicije u društvu, uloga opozicije u društvu je da kritikuje vlast, da predlaže rešenja, da nudi alternativu. Ja ne mislim da je bilo ko terorista, osim onoga koji je u Mladenovcu to izveo na onakav način. Nikada to od mene niste čuli, nemojte da karikirate stvari, nemojte da izmišljate što obično radite. Da li mislim da je Milovan Brkić predstavnik, da, on je jedan od predstavnika i mislim da je jedan od ideologa, jer je to najcitiraniji čovek iz opozicionih krugova. Citiraju ga svi, citirali su ga od Jeremića, Miroslava Aleksića, Marinike Tepić do svih ostalih, ponavljajući izmišljotine koje on objavljivao u tabloidu, smatrajući da je to istina zato što su to tobož neke novine napravili. Citiran je bio bezbroj puta od Jovanjice do pre Jovanjice, do svake izmišljene afere, do svega drugog, dakle, on je bukvalno postao njihov ideolog, nažalost. Ali ja ću vam navesti primer. Organizator, čovek koji je potpisnik tog skupa za taj dan bio, je još gori od njega. To je čovek koji preti da će u šahtu da završe deca njegovih političkih protivnika i kao Gadafi. To je gospodin Milivojević. Ili je i to izmišljeno? On je bio čovek koji je pozivao na skup. On je čovek koji je potpisao zvaničnu prijavu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Pa to nisam ja rekao. To je njihov dogovor da je on njihov predstavnik. Je li to istina ili laž? Pa naravno da je istina. Ja nemam problem sa tim i sa njima sam razgovarao i razgovarat ću uvek, kad god budu hteli da razgovaraju. Pošto ne žele da razgovaraju, nego misle da je nasilje u politici nešto što je dozvoljeno, jer nasilje u politici kada maltretirate građane i ne date im da putuju, sloboda kretanja je ustavom zagarantovana, a onda se pravite naivni pa kažete tražimo dozvolu da vam zaustavimo slobodu kretanja i da vas zaustavimo, da vam zaustavimo međunarodni put kakav je autoput, a onda ćete ispred neke institucije da kažete zamislite MUP nam nije dao dozvolu da blokiramo gazelu, pa kako da vam da dozvolu? Prepogazio bi ustav. Je li neko nekad nekom dao dozvolu da blokira gazelu? A onda će razjareni građani da kažu idemo na gazelu. A te dečije trikove, te besmislene, sramne trikove, a kome vi to prodajete? Pričate, ja sam mogao se obratiti medijima. Pa vi ste mogli se obratiti medijima kakvim hoćete, pa se niste medijima obraćali. Govorimo o strankama koje podržavate. Nisu vam bili potrebni mediji, nisu mogli da sačekaju kraj 3 dana žalosti. Ja sam mnogo, ne mogu da kažem da sam srećan ili radostan, nije takvo vreme, ali mi je uvijek zadovoljstvo kada kod vas primetim takvu nervozu. Vi postavite pitanja, neko ćuti i sluša, a onda niste u stanju da saslušate odgovor. Dakle, što se tiče obraćanja medijima, i što više, i što ste nervozniji, to meni pokazuje koliko sam u pravu. I sad vidite, kažete, zar sam morao da organizujemo skup i miting? Ja mislim da mi treba da ubacimo ustav. Dok mediji Dragana Šolaka podržavaju određene političke snage u Srbiji, njihovi politički protivnici ne smeju da održavaju mitinge. Jer tako je odlučeno u Novoj S i N1. Zabraniti okupljanja ljudima koji misle drugačije od najpoznatijeg tajkuna u našoj zemlji. Zašto ne sme da se okupe oni, zašto ne sme da se napravi jedan jedini miting? U čemu je problem? Ja želim i mi ne dovodimo ljude u Beograd,
jer mi ćemo imati najviše ljudi iz Beograda. Ja sam rođen u Beogradu. Ja sam Beograđanin. Šta ste vi više Beograđani nego ja? Pa što govorite, neko dovlači ljude. Pa vi pozivate ljude iz cele Srbije, pričate da treba nešto da stane. Za razliku od onih koji govore da treba nešto da stane, ja mislim da Srbija ne sme da stane. Da Srbija mora da ide napred, da Srbija mora da radi. Da Srbija mora da se bori, da Srbija mora da se gradi. Da Srbija mora da rešava probleme i da ide ubrzano napred, a nikako i nikada da stane. Tako da, mi ćemo sebi dati to, da do danas ustavom zagarantovano pravo na slobodu okupljanja, okupit ćemo se i Beograđani, ali i svi drugi građani Srbije, jer ne mislim da su Beograđani bolji od Kragujevčana, Nišlija, Novosađana, Kraljevčana i svih ostalih, kao što ne mislim ni da su gori. Iako sam rođeni Beograđanin. Tako da ćemo se mi okupiti, pretpostavljam da nećemo moći da skupimo 50.000 ljudi kao što su neki drugi skupljali, zloupotrebljavajući tragediju i dane žalosti i sve drugo, ali nemam nikakav problem sa tim, videće ljudi na slici jesmo li skupili tih 50.000 ili ne. Ono što je mnogo važnije od slike, to je poruka koju će ti ljudi da dobiju. A ta poruka neće biti poruka ni šahta, ni otkidanja glava, niti bilo čega drugog, i ta poruka će biti poruka da, mi sa vama želimo, kao što smo danas u Skupštini rekli, nema problema, razgovaramo o svemu, što god poželite, kako god hoćete. Samo nemojte da nas terate da prihvatamo da ste u pravu za to kada želite da Srbija stane ili da se vrati u prošlost iz koje smo se jedva izbavili u vreme kada smo izgubili 450.000 radnika, kada smo sve fabrike zatvorili, kada smo Srbiju uništili, kada nam je Crna Gora se odvojila, kada je Kosovo proglasilo nezavisnost, kada smo imali pogrom i tako dalje. U ta vremena da se vraćamo nećemo. Izvolite sledeće pitanje. Izvolite. Tako da ćemo imati taj skup, a onda ćemo u Kragujevcu, ali to je za neke druge skupove, za neke druge političke konferencije gde ćemo o tome da govorimo. Izvolite. Izvolite, Gordon Uzdenac, Televizija Pinkovci, izvoli. Uzimajući obzir ovo sve što ste rekli, zašto žele da maltretiraju sve Beograđane i da li će to policija da dozvoli, to pita Slobodan Georgijev, a ja vas pitam koga će danas opozicioni protesti da blokiraju na Gazeli, da nisu to neki seljaci i da li će to policija da dozvoli. I moje sledeće pitanje je, autor spornog teksta u New York Timesu o povezanosti države i vas sa klanom Veljka Belivuka i sam je rekao da nema apsolutno nikakve dokaze da ste bili umešani u to, ali ipak je taj tekst objavljen. Kako vi to... Što se drugog pitanja tiče, bit ću kratak, dakle, pa ne može to niko da zna bolje nego ja. Da li ste vi ljudi svesni o čemu govorite? Predsednik Republike razgovarao ili sastavio se sa njima. Kupovao mlin za meso ili ne znam šta već. Šta ljudi radite? Kakve su to besmislene bajke i besmislene priče? Naravno, radili su tekst odavde, on je imao svoje druge razloge, potrebe koje se tiču i Rusije i koje se tiču i Kosova i Metohije i tako dalje. Tako da, da vam kažem, nisam naročito fasciniran ni njihovim istraživanjem, još manje sam fasciniran strahom koji su mi utarali u kosti i da vodim računa kako ću da se ponašam po pitanju i Kosova i Rusije u budućnosti. Tako da, oni svoj posao, mi svoj posao. Ja to odlično sam razumeo poruku, shvatio sam od koga dolazi. Ne možete da dođete u New York Times da objavite tek onako. Zna se ko o tome odlučuje, zna se kome smetam. Hvala ljudi, sve najbolje vam želim. Što se prvog pitanja tiče, pa jeste, evo, kako vam kažem. Ja sam seljak, ne stidim se da to kažem, iako sam rođen u ovom gradu, odrastao na ovom asfaltu, ali je zato Srđan Milivojević veoma urbani tip. I to je sve što imam da vam kažem. A meni je potpuno svejedno ko je ovakav ili onakav, jedino što ne razumem odakle pravo nekome da blokira normalan život svim drugim ljudima. Ali valjda neki ljudi misle da to imaju pravo. Okej?
Radite to iz političkih razloga kao predsednik Srbije, imam protiv toga jer time maltretirate građane. A kao politički protivnik njihov, veoma sam zadovoljan tim potezom, samo to radite svaki dan. Ako mislite da će policija da vam pomaže postavljanjem kordona i ne znam čega, neće dok živote građana ne budu ugroženi. Vi svoj posao maltretirajte ljude koliko god hoćete, da narod vidi da uživate u maltretiranju građana. Šta da radimo? Mi ne volimo kao Francuska, Nemačka da bijemo demonstrante, to radite samo ako su nečiji životi ugroženi. Ili kad već uđu u Skupštinu, pa i kad uđu u RTS i onda ih polako izvodimo, iznosimo i tako dalje. Trudimo se da ne primenjujemo silu. Mi smo demokratiju doslovno shvatili i brigu o našim građanima za razliku od onih koji bi ponekada nam drže lekcije o demokratiji. Poslednje pitanje, izvolite. Dragana Biberović, Radio Televizija Srbije. Dragana, izvoli. Hvala, dobar dan predsjedniče. Čuli smo šta ste vi poručili Miroslavu Lajčaku, a da li možemo da čujemo šta je on vama rekao kada je reč o situaciji u južnoj pokrajini, uskoro se bliži datum kada će morati da se proglase i konačni rezultati nedavno održanih izbora. Prethodno smo od vas čuli da je Evropska unija ponudila i neko prelazno rešenje do održavanja novih izbora kada bi se formirale institucije u kojima bi bili Srbi i kako bi to bio uslov za formiranje zajednice srpskih opština. S obzirom na to da je uslov Beograda za povratak u institucije, formiranje zajednice i povlačenje specijalaca, da li sad opet ulazimo u novi začarani krug i nove tenzije, kako uopšte Brisel vidi rešenje ove krize? Hvala. Ušli smo u začarani krug, Kurti ne želi da formira zajednicu srpskih opština i Kurti je već za sutra planirao upad u Zvečan, zato što je tamo njegov kandidat Toboš pobedio. Dobio 0, ne znam koliko posto glasova, pa je planirao za sutra da li će da pomeri ili ne, imaju rok, imaju mogućnosti do 28. da pomeraju. Samo vam kažem šta im je bio prvobitni plan. Što se tiče Lajčaka, zabrinuti. Zabrinuti, on je razgovarao sa Srbima sa severa i sa ljudima iz nevladinih organizacija i sa ljudima iz Srpske liste i sa ljudima iz drugih političkih partija, gospodinom Blanovićem i tako dalje, i svi su mu rekli isto i on je video odlučnost Srba da se suprotstave Kurtijevom teroru i potpunoj okupaciji i zabrinuti. Da li će on to da tumači na drugačiji način, da ne bih ja govorio, ali ono što je njegov utisak, on je nekoliko ja, ali svakako zabrinut. Znate, nisam slučajno rekao na početku svog izlaganja o Kosovu i Metohiji, kada neko tako sladostrasno želi sukobe i gotovo po svaku cenu kao što ih želi Aljbin Kurti, i koliko god da bežite, sklanjate se, povlačite se, pokušavate da izbjegnete, pokušavate da sačuvate mir, vi sad meni objasnite kako je moguće da pojedine zemlje kvinte kažu da su to legitimni izbori sa 3%. Samo mi to kažete. A sećate vi šta su oni govorili u izborima u Belorusiji? Sećate šta su govorili u izborima gde god okrenete? Koji su milijardu puta legitimniji. Milijardu. Ne hiljadu ili milion puta. Pa šta ih briga? To je ono, ovo su naši. Pošto su to naši, a Albanci su naši, mogu da rade šta hoće. Pa i 3% dovoljno. Što su radili ovo sa Savetom Evrope? Pa oni ljudi nisu u stanju da prihvate amandman u kojem se kaže zaštita teritorijalnih integriteta i svih drugih članica Saveta Evrope. Do apsurda su doveli i povelju Ujedinjenih nacija i međunarodno pravni poredak. I još bi da nam drže lekcije. E, zato lepo, ostaće upamćeno da je jedna mala slobodarska zemlja se jedina držala međunarodnog javnog prava i povelje Ujedinjenih nacija, makar za istorijske udžbenike, i da njen predsednik nije hteo da učestvuje u njihovim farsama i nije hteo da ide na Island. Tako da, neka oni rade svoje, mi ćemo svoje, gledat ćemo da
čuvamo mir, ali nikome nećemo dozvoliti da gazi naš narod. Hvala vam, srećan rad vam želim. Hvala predsjedniče, ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala vam. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu pre podne sa slabom kišom. Temperatura od 14 do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve što smo vam pripremili za današnji dan. Budite i dalje uz nas i uz naš program. Ne menjajte kanal, na pravom ste mestu. Doviđenja i prijatno.